Mi smo negde krajem jula ili početkom avgusta na konferenciji za štampu rekli da će vašara biti i čini mi se da u javnosti još stoje neke nedoumice, hoće vašara biti ili ne, šta se dešava. Dakle, vašara ima, to smo rekli. Mi smo lokaciju pripremili u potpunosti. Licitacija za ove prodajne prostore je bila ponedeljak 22. Odziv je, rekao bih, nešto slabiji nego ranijih godina. Verovatno je to posljedica onih godina kad nismo imali vašar, znači bio je taj prekid zbog COVID-a, ali vidjet ćemo, ljudi dođu i na dan vašara, pa ćemo vidjeti. Za sad je procena da će vašar biti nešto slabiji što se tiče ovih prodajnih mesta, dakle ono raznorazna garderoba, plastika i šta se već to sve kupuje. Što se tiče ovih ljudi sa nameštajima, bit će svi, bit će tri ili četiri ovih kafana, autodrom i ovo, to je već tu nešto počelo da se postavlja. Tako da, eto, očekujemo da to bude možda nešto slabije ili isto kao ranije godina, vidjet ćemo. Vreme bi trebalo da bude dobro. Povezali smo već struju, voda ispitana, ispravna, već je ima. Morali smo da sagradimo novi WC, pošto su naši dragi građani, onaj stari, pokrali, prosto rečeno, i najiskrenije do zadnje moguće daščice. Tako da smo sada napravili jedan čvrsti objekat, ima 6 kabina unutra sa vodom, to je već malo onako na nekom višem nivou. I otprilike to. Pozivamo ljude da, pa već od subotu, mislim, zvanično vašar počinje u nedelju, je li tako, 28. ali mislim da će već od subote biti svi postavljeni, možda već sutra uveče nešto krene da radi. Tako da, eto, ajde. Nismo valjda zaboravili šta beše vašar, pa da se vratimo i da se podsjetimo.